Mi nastavljamo sa jutarnjim programom, a naš gost jeste gospodin Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro, gospodine Petkoviću, dobrodošli. Bolje vas našao. Hvala. Evo, kad ti je zabranjen posljednji put ulazak na teritoriju Kosova preko administrativnog prelaza, na ustoličenje Srpskog patrijarha u Pećku patrijaršiju, si mogao pretpostaviš kako će ovo sve izgledati narednih dana? Ariću, šta da ti kažem? Dakle, najčešće si ti bio na udaru. 10 godina je prošlo od kad je potpisan briselski sporazum i 10 godina i mi ovde u Beogradu, ali i srpski narod na Kosovu i Metohiji govori i traži da se i taj sporazum potpisan 2013. godine, ali i svi ostali sporazumi koji su godinama kasnije potpisivani, sprovedu. Mi smo kao odgovorna strana sve sproveli što se tiče Beograda. Znate da su integrisani i policajci i sudije. To su teške odluke. Dakle, to su bile teške odluke koje su imale za cilj da sačuvaju mir i stabilnost jedne strane, ali i ono što govori predsednik Aleksandar Vučić, i to će vreme pokazati. Mi smo uspeli da dijalogom, da ne kažem kupimo vreme, ali sačuvamo mir i obezbedimo 10 godina razvoja Srbije, 10 godina da ulažemo u privredu, u ekonomiju, u veće plate, u veće penzije. U političku stabilnost koja je bila prosto garant opstanka i budućnosti naše zemlje, ali i samog regiona. Dakle, koliko nam je značio briselski sporazum i proces, pokazuje najbolje koliko je fabrika predsednik Aleksandar Vučić otvorio. Koliko je puteva otvorio, koliko autoputeva se gradi, brza pruga. Činjenica da mi sad već u pojedinim delovima Beograda imamo prosečnu platu koja je i preko 1000 evra. Da ne govorimo o činjenici da gotovo stalno rastu i plate i penzije. Da činimo sve da podižemo naše zdravstvo, obnavljamo i ambulante i domove zdravlja i podižemo nove i kliničke centre. I tako dalje. Nešto što se nije radilo poslednjih 30-40 godina. Za to nam je bilo potrebno, dakle, vreme koje je bilo rasterećeno od pritisaka koji su dolazili od strane Zapada, jer te sve plate, svi ti zaposleni su uglavnom oni koji ne samo da rade u kineskim kompanijama, nego rade i pre svega kompanijama i fabrikama koje dolaze iz Evropske unije, pre svega Nemačke. I zato je bilo važno voditi politiku tako da razvijate svoju zemlju, ali da čuvate nacionalne interese. Mi smo u Briselu uspeli da uspostavimo takav metod delovanja da je sav pritisak upravo išao na briselski sto. Nama je tamo bilo teško. Nama je tamo bilo u određenim trenucima apsolutno nemoguće biti. Ali to je naš posao. Da tamo pregovaramo, da razgovaramo, da se dogovorimo, da tražimo rešenja. Dešavalo se da noćima nismo spavali, da vas tamo ubace u nekakav sobičak i onda vam daju papir i kažete imate 15-20 minuta da pogledate pa nastavljamo dalje. O bilo kojoj temi, to im je prosto bio metod rada. I onda, razumete, morate da imate eksperte, morate da imate ljude, morate da vidite šta ako u tom trenutku nećete da prihvatite taj papir, ne možete tako brzo da sagledate sve posledice šta on nosi i tako dalje. Da imate i plan B, da vidite kako ćete da reagujete, ali sve smo to radili da bi sačuvali mir, da bi išli u pravcu očuvanja briselskog poretka na prostoru Kosova i Metohije. Nisu nam Mariću dali šansu da možemo da idemo dalje. Jednostavno, kada vas pripiju uz zid, nemate kud dalje. Ne možete ni napred, ni nazad. Kao što su i naši policajci, sudije, članovi vlade Albina Kurtija, poslanici govorili, više da trpimo ne može. Više da trpe ne može, to je rekao i Aleksandar Filipović. Video si kada je krenuo da skida onu košulju sa svim onim statusnim simbolima kosovske policije i rekao je dosta je bilo. Mislim da u toj kratkoj rečenici sadržana je sva muka i stradanje našeg naroda, ali i vapaj da što pre dođe do formiranja zajednice srpskih opština. Svega ovoga ne bi bilo da smo imali zajednicu srpskih opština, da je naš narod
u skladu sa sporazumima i 2013. implementacionim planom i sporazumu u upravljačkom timu i opštim principima iz 2015. godine, vidite, znamo sve sporazume na pamet, da je formirana zajednica srpskih opština. Umesto toga imate bukvalno da vas gaze džonom. Evo, to je sve skalirao. Jer, samo da kažem, ove slike koje sada idu iza nas, ovo su odlične fotografije i treba ih što više pokazivati da svi naše vide koliko je juče ljudi bilo na protestu u Kosovskoj Mitrovici. Dakle, u Prištini su pokušali da sakriju i ove slike i ove podatke. Kako su komentari? Je to emitovano? Gledajte, pa kaže, bilo do 1000 ljudi, a na protestu 10.000 srpskih duša jednoglasno stalo uz srpski barijak i uz svoje političke institucionalne predstavnike Poske, i podržali ih da napuste institucije. Koliko godina su se vijorile srpske zastave u severu Kosovske? Uvek su se vijorile. Uvek su se vijorile i nikada nismo dozvolili da se ne vijore. Evo, čak i u srpskim sredinama južno od Ibra, gde je malo teže, ali evo, južno, uvek su se vijorile. Od Ibra, iza mosta, oni su počeli da vijore se američka, albanska, to se isto, to se i odavno vijori južno od Ibra. Ništa to nije i čudno. Ne, oni su kao kontrameru. Pa, hteli su kontrameru, kao što je ovaj, dakle, kriminalac Svečelja otišao u trenutku dok je trajao protest, odnosno malo pre toga, na Jarinje i Brnjak u te njihove nelegalne baze, stavio kao nekakav džiber ruke u džepove i tamo, ne znam, postrojava te njihove policajce ili šta radi, Bog sveti zna. Šta je time dobio, niko ne zna. Pa znam, u stvari, pravi odgovor. Dobio je to da je 10.000 usred Kosovske Mitrovice reklo da je za briselski sporazum i da je pokazalo na kraju krajeva kojoj državi pripadaju, gde žele da žive, da ne žele da im ukidaju njihove tablice, da ne žele da im ukidaju srpske institucije. Nemaju pravo na to. Srbi žele da žive u svojoj državi. Oni ne krše ni jedan sporazum. I pritom sve ovo što se radi, radi se na miran i demokratski način kada je reč o našim političkim predstavnicima i o našem narodu. I sve vreme ponavljamo to zato što pokušavaju u Prištini, ali i oni koji ih podržavaju, da predstave da, ne znam, to Aleksandar Vučić pokušava da izazove destabilizaciju na Kosovu i Metohiji, pa govore kako je sever Kosova i Metohije svojevrsni Donbas, pa ne znam, veliki Putin preko malog Putina, ne znam šta želi da isprovocira na Kosovu i Metohiji, pa godinu dana pričaju kako ćemo sa ne znam koliko baza koje smo postavili uz Kosovo i Metohiju da napadnemo južnu pokrajinu. Kaže da, mali Putin, kao da mi možemo Putin da napadnemo nešto što Prištinu, je naše, razumete? Podgoricu, Sarajevo. Da ćemo sve živo da, dakle, porobimo, da ćemo ne znam kakav haos ovde da napravimo. To su laži koje idu kontinuirano, koje idu svakoga dana. I mi moramo jednostavno da odgovorimo na taj apsolutno medijski rat, između ostalog propagandni rat koji se vodi protiv nas. Ne, nisu Srbi ti koji prete. Ne, nisu Srbi ti koji žele nasilje. Naprotiv, oni žele da žive u miru i ovo je reakcija demokratska i mirna, jer žele da sačuvaju briselski sporazum. Žele da sačuvaju zajednicu srpskih opština. Žele da sačuvaju briselski poredak koji gazi Kurti. Militantan i nasilan je Albin Kurti. On je taj koji šalje policajce na sever. On je taj koji šalje saobraćajnu policiju da dolazi na sever Kosova i Metohije. Znate šta radi? Dovede patrole iz Prištine koje se prilepe uz saobraćajnu policiju srpsku, koja je, na primjer, na magistralnom putu, ne znam, Raška i Kosovska Mitrovica, negde tamo kod Zvečana. I onda im kaže, a sad ćete vi da zaustavite ovog, bio taj možda njegov rođak, prijatelj, jer malo je, dakle, naših ljudi na severu Kosova i Metohije. Svi se poznaju, svi su rođaci. Koji nije htio da maltretira narod. I oni da ih nateraju i dodatno ponize, da oni sada kažnjavaju naš narod. Neće to naš narod da radi. Hoće Srbe na Srbe. Zato ne služi policija. Zato je časni Nenad Đurić izašao i rekao, ja to neću da radim. Neću da učestvujem u političkoj igri Albina Kurtija. Tako je. To je ideja. Jednostavno da nas pocepaju, da unište jedinstvo, da jednostavno predstave, zato i grade te nelegalne baze, da bi probali na taj način da uzburkaju sever Kosova i Metohije. A znate kako grade te baze? Grade ih na privatnoj imovini. To je zemljište naših ljudi, seljaka tamo u Zubinom potoku,
u delu tamo gde su banje, gde je Gornji Jasenovik, isto tako s druge strane u Leposaviću, na privatnoj imovini, grade to. Niti ih interesuje čije to, uzurpiraju, postavljaju nekakve ograde. Da prave vojnu bazu gde god hoće. Nemaju pravo da to rade na severu, o tome je problem. Pa ne smeju ni specijalce da šalju. Oni ne smeju da ulaze na sever Kosova i Metohije, o tome se radi ljudi. A pogotovo nemaju pravo da smenjuju šefa policije. Čutimo, čutimo, čutimo. A znate odakle ga smenjuje? Z Berlina. Z Berlina ga smenjuje, kaže ja smenjujem Nenada Đurića, ne može više da bude srpski policajac na čelu regionalnog direktorata sever. Pa ko si ti? Ko si ti da smenjuješ? Kako je to po sporazumu? Po sporazumu, tačka 9 briselskog sporazuma, tačka koja se odnosi na policiju, jasno kaže da će sastav policije na severu Kosova i Metohije odražavati etničku strukturu Srba koji žive na severu Kosova i Metohije. Jedno vreme se to poštovalo. I na početku se to poštovalo. A znate ko je najodgovorniji za to da imamo 98% Srba u srpskoj policiji? Predsednik Vučić. Znate onu priču u Briselu kada su ga pritiskali da u tu tačku 9 ubacimo da region sever se sastoji iz 4 opštine na severu Kosova i Metohije plus Južna Mitrovica i Vučitelj. Da bi se izgubila srpska većina. Da bi se, jer vi kad sada tom broju Srba koji žive na severu pridodate ove dve velike albanske opštine, vi ćete potpuno poremetiti etničku strukturu koja bi onda bila među policajcima. Bi bili pola, 50-50%. Ovako ste imali 98% Srba. On nije hteo da prihvati predsednik Aleksandar Vučić da uđu tu i Južna Mitrovica i Vučitrn, nego samo srpske opštine. I to smo uspeli da se izborimo. Kao što je uspeo da izbaci iz tog briselskog sporazuma da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. To su strašni pritisci koje smo svi mi trpeli, pre svega predsednik Aleksandar Vučić. Ali izborili smo se za to. I izborili smo se za dobre sporazume. Koji jednostavno sada čuvaju opstanak našeg naroda kao sada što to čini Dejtonski sporazum. I sada umjesto da dođemo u implementaciju onoga što smo dogovorili, on, ovaj Kurti iz Berlina, tu u jeku dok traje berlinski proces gdje smo potpisali tri važna sporazuma, kaže zajednica srpskih opština mene ne interesuje, to ne postoji. To je neki glama u Beogradu postoji. Kaže, to je papir koji možda postoji u Beogradu, ne postoji u Prištini. Pa čekajte, ne postoji taj papir u Prištini. Pa šta ste vi ratifikovali 2013. godine? Šta ste ratifikovali? Šta je parlament ratifikovao? Mariću, s 2/3 su usvojili briselski dokument. Sa 2/3. Pritom, u to vreme, Samoopredeljenje i Albin Kurti su bili ona ljuta opozicija kad su bacali one suzavce ili šta već su radili. Uvek su bili militantni, uvek. Ne kažem da su i ovi drugi bolji. Čekaj, Bronić, pretiga američke ambasadorke. Da, i gledaj, i on je 2013. godine, znači Albin Kurti, njegova ta poslanička grupa, odnesu takozvanom Ustavnom sudu Kosova zahtev za ocenu ustavnosti briselskog sporazuma koji je usvojio Prištinski parlament. I znate šta mu je tad odgovorio Ustavni sud? Da je briselski sporazum u skladu i sa njihovim ustavom. Ono posle 2015. godine je Ustavni sud odbacio. Ali ovo prvo, prvih 6 tačaka, dakle, kor, kičma briselskog sporazuma, to je njihov Ustavni sud potvrdio. I sad, ne znam, Vjosa Osmani i ovaj Kurti govore kako to nije u skladu sa Ustavom. To je Republika Srpska. Ti si to podne u Ustavnom sudu koji je rekao da je to u pravu, da je to u redu. Znači, on ne želi to. On želi konfrontaciju sa Srbima. On je cinično u Berlinu na sastanku berlinskog procesa počeo cinično da govori i protiv zajednice srpskih opština i protiv Srba. Da smenjuje Đurića. Da smenjuje Đurića i bukvalno s takvim ponašanjem je on izazvao izlazak Srba iz svih institucija. Pre svega smenom Đurića. I činjenicom... Jer to je dokaz da mogu svakoga da... Da, o čemu se radi? Pazi, ti smenjuješ Đurića samo zato što je čovek rekao ja neću da učestvujem u političkim odlukama koje imaju za cilj da bez ikakvog osnova kažnjavam svoj narod kom i sam pripadam na severu Kosova i Metohije. Zašto smo ulazili u tu policiju ako je cilj te policije da gazi srpski narod? A ta policija treba da obezbedi i sačuva javni red i mir, a ne da ispunjava Kurtijeve naloge i nelegalne odluke. Pa evo, sad sam i Brisel i Evropska unija i svi govore i Sjedinjene Američke Države da ta odluka, prvo su govorili da Kurti ima pravo da
izvrši preregistraciju. Pa čekajte, ako ima pravo, zašto sad govorite kako treba da odustane od preregistracije i kako treba po pitanju tablica da se dogovaramo ponovo u Briselu i da odustane od kaznene politike prema Srbima kada je reč o KM tablica. Naravno, zato što svi shvataju da je čovek Albin Kurti pogazio sve što je moglo da se pogazi. Ukinuo KS tablice, statusno neutralne, i sad hoće da nametne svima RKS tablice. Hoće ljudima da nametne pozvanu državu Kosovo koju niko neće na severu Kosova i Metohije. Juče 10.000 ljudi, ceo sever, svi u srpskim zastavama, su rekli da ne žele da žive u toj Kurtijevoj državi. Neće, prosto neće. Hoće svoje institucije, hoće ono što je u skladu sa briselskim sporazumom, neće bezakonje. Petre, ti učestvuješ sa razgovorima i u Briselu i na raznim mestima, član si naše delegacije i tu je bilo i dramatična scena. Predsjednik Vučić je pričao jedan put kad je Kurti počeo, kad će da priznaš Kosovo, kad će da priznaš Kosovo, ponavljao kao neki automat. Kako tumačiš to što je Escobar, evo Borelj je to rekao u Berlinu, Stano juče rekao da eto oni pritiskaju Kurtija da treba da odloži odluku o preregistraciji vozila, ali da Kurti neće i da ne mogu da ga ubije. To delo je... Ono što predsednik Aleksandar Vučić priča i objašnjava kako je to iza zatvorenih vrata i kako teku ti razgovori, samo što je on pošten čovek i častan i neće da ono što je deo zatvorenih razgovora iznosi u javnost, kako inače rade ovi u Prištini. I verujte, to što predsednik kaže, šta odgovori i Kurtiju, ali i ovim drugim evropskim zvaničnicima, predsednik je 5 puta još oštriji od toga, 10 puta oštriji u odnosu na ono što on kaže javnosti. On se tamo bori za interese Beograda, srpskog naroda, države Srbije. I rekao si da si ponosan bio na predsednika. Apsolutno. Kako se bori za Srbije. Kako on njima odgovori. Kako on njima odgovori. Da vidite šta ovaj Kurti uzme pa napadne pa kaže... Ne znam, evo govori protiv NATO-a, evo govorim i na srpskom to i to, a predsednik uzme pa to uzme pa ponovi i na engleskom da i ovi čuju. Znači, apsolutno bori se da sačuva mir, stabilnost, ali neće da dozvoli da niko gazi naš narod. To naš narod osjeća i razume. Zato je i svih ovih puta i slušao predsednika Aleksandra Vučića kada ih je on molio da ne napuštaju te institucije. E sad, predsjednik Vučić je rekao da je bilo dramatično i letos i da smo bili na ivici krvoprolića i da sada nije mogao da ih ubedi da ne napuštaju. Čekajte, ti ljudi dole, evo vidite sve ove ljude, oni dole žive sa svojom decom, žive sa svojim porodicama. Ne pada im na pamet da se iseljavaju. Neće da se iseljavaju. Oni svi znaju i gledali su slike i pogroma i Oluje. To neće više. Oni su molili predsjednika Vučića da im se to više nikako ne desi. Oni su rekli, mi smo kao na krstu raspeti. Ili nam ostaje da izađemo iz institucija, ili da uzmemo, dakle, džakove, da napunimo naše stvari i da krenemo u traktorima, prikolicama, put centrum. Kao Srbi iz Hrvatske. Predsednik je rekao, ja to prihvatim, neću. Niko neće naš narod više, dakle, progoniti i nikada više naš narod neće doživjeti sudbinu Srba iz pogroma i Oluje. Evo, čak i opozicijalna štampa u Beogradu kaže Vučić je šamar Kurtiju, sledi dijalog ili sukob. Ovo drugo, da li idemo ka dijalog ili sukob, ili nova vrsta razgovora. Imamo mi neke komentare koji dolaze iz Brisela, iz važnih adresa, evo predsjednik. Pa imamo, je, videli ste sada. Vučić razgovara sa... Videli ste sada šta govori Borelj, šta govori... Evo i Kristofor Hil je vrlo... Dakle, šta govore zvaničnici Sjedinjenih Američkih Država, kako sada pozivaju da hitno mora da se formira zajednica srpskih opština, kako Kurti hitno mora da odustane od svoje odluke o preregistraciji, kako mora hitno da se stane sa kaznenom politikom prema Srbima. A što nisu to govorili pre napuštanja institucija? Evo i Stano i Borelj, što to nisu rekli pre mesec dana? Pa ne, pa pokušavali, zato što su i oni igrali svoju igru i mi smo, verujte mi, jasno rekli svima, jednoj i drugoj i trećoj strani, šta mislimo? I da se mnogi ne prave naivni, jer nije ovo Kurti sam radio i dobro smo svesni o čemu se radi. Ali činjenica da je naš narod izašao sad iz tih institucija, šta pokazuje? Pa pokazuje ko je jedini upoštovao briselski sporazum. Iz čega može da izađe Kurti kad
ni u šta nije ušao, ništa nije sproveo, ništa nije prihvatio. E sad prvo, ako su 10 godina Srbi bili deo institucija i poštovali Briselski sporazum i dalje ga poštuju, e sad da vidimo u narednom periodu prvo lepo zajednica srpskih opština, da se sve fino to formira, da dođu svi oni nivoji kako je utvrđeno po opštim principima, pa lepo sve ono što je po izvršnim... Sve po onim izvršnim ovlašćenjima i kada je reč o zdravstvu i kada je reč o školstvu, ruralnom i urbanom razvoju, ekonomskom razvoju, svim onim tačkama koje se odnose na konkretnu pomoć Beograda srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, koji su to mehanizmi, koje su strukture od, dakle, skupštine, predsednika, veća, svega što treba da ima zajednica srpskih opština, pa lepo da okupimo sve naše opštine kako je dogovoreno, pa da uspostavimo fino individualna i kolektivna prava za Srbe, pa da lepo se stane sa svim stradanjima, pa da se stane sa svim, dakle, skrnavljenjima hramova, grobova i svega, pa onda možemo da nastavimo tamo gde smo stali i kada je reč o svim drugim prištinskim institucijama i tako dalje. A da neko nas tera u sve to, a da nema zajednice srpskih opština, o čemu se tu radi? Kakav je to dijalog? Kakav je to kompromis? Gde je tu odgovornost Prištine? Jeste vi pokušali u razgovorima u Briselu, u prisustvu međunarodnih posrednika, da postavite tako pitanje? Da se prvo osnuje zajednica srpskih opština... Mariću, da li ti znaš... Znači, čak i kad Evropska unija neće da pokreće to pitanje, neće, nije je pokretala, oni, ne znam, naprave svoju nekakvu agendu, tema, kaže, oko ovoga ćemo danas da razgovaramo. I ja dođem, reko, sve je to u redu što vi hoćete, moja prva tema je zajednica srpskih opština. I šta kažu? I ja kažem, potrebno je to da se ispuni, potrebno je to da se ispuni, vi ste dužni da odgovorite sada na pismo upravljačkog tima koji vam je poslao i ponovio pismo i sada, ali pre 4 godine i još nije dobio odgovor od vas, gde stoji da su završili nacrt statuta. Znate kako? Stoji u 2013. godini sporazum o upravljačkom timu. Njega čine, dakle, 4 osobe srpske nacionalnosti koje potvrđuje i Priština. I Priština je te ljude potvrdila i njihov je zadatak bio da sačine nacrt statuta kako treba da izgleda zajednica srpskih opština, a na osnovu sporazuma iz 13. i 15. godine. I ljudi su seli, dobili mandat od Evropske unije 2018. godine, oni su rekli krenite u izradu statuta, sve imamo crno-belo, svaki mail, svaki dokument, i oni su počeli to da pišu, imate sve izveštaje, i mediji su to objavljivali, posećivali i policiju, posećivali i naše pravosuđe, lokalnu samoupravu, razgovarali sa udruženjima raznim, sa fakultetom, sa, ne znam, sportskim udruženjima, sa omladinom, sa svima. Jednostavno da naprave jedan potpuni pregled potreba i funkcionisanja u društveno-političkom smislu zajednice srpskih opština. I ljudi su to lepo sa svima razgovarali, sa svim ekspertima, i to su radili u potpunosti samostalno. Dakle, to nije. Možda nismo o tome puno govorili. Evo sada to je prosto prilika da kažemo. I onda je upravljački tim, on ima takav mandat da se ni oko čega ne dogovara ni sa Beogradom ni sa Prištinom. Oni su bili nezavisni i sami su trebali da urade nacrt statuta. Oni su to nakon 4 meseca uradili. I kad su završili, to je bilo negde u avgustu mesecu 2018. godine, oni lepo napišu mail da su završili nacrt statuta, da su to uradili u skladu sa dogovorom iz Brisela, sa sporazumom i mandatom koji im je dat na otpočinjenju pisanja nacrta statuta. Oni to pošalju i sada nakon toga, tačka 22 opštih principa kaže, e kad se završi izrada nacrta statuta, Brisel je dužan da pozove dve strane na visokom nivou, mi sednemo dakle s jedne strane, Priština s druge strane na visokom nivou, ovamo sedne upravljački tim i on sada treba da predstavi rad, rezultate, kako izgleda taj nacrt statuta, da se mi upoznamo, možda nama se tu neće neke stvari svideti, možda Prištini se neće svideti, ali u svakom slučaju mi moramo da čujemo, da vidimo i onda na osnovu toga da krene razgovor, da probamo da se dogovorimo i da dogovorimo statut. Nikada, Mariću,
nisu odgovorili upravljačkom timu iz Brisela. Ni negativno, ni pozitivno. 2018. godine. Ignor. Totalno ignorisanje. Ali tad su oni govorili. I nedavno su iz upravljačkog tima ponovo uputili mail i opet im ništa nisu odgovorili. I tako svaki put kad smo mi u Briselu, mi prvo pokrenemo tu temu. Tražimo da se o tome razgovara. E sada, o zajednici srpskih opština Bisljimi nikad neće da priča. Nikad neće da priča. On kaže, ja imam mandat da pričam možda oko nestalih, da pričam oko takozvanog sveobuhvatnog sporazuma. On je došao da priča o onome što on hoće. Ali Petre, mi... Ali oko tih nestalih, to je naša tema. I mi smo prvi to pokrenuli. Da nismo mi pokrenuli, nikad ne bi pokrenuli. Pa da, zato što ne žele uopšte da se to istražuje. Da se utvrdi prava istina. Da se utvrde arhive UČK koji postoje u Prištini. Prstom da se nalaze eventualne masovne grobice srpske vlasti. Mi smo s naše strane sve uradili. Dakle, istražili 23 lokacije koje je tražila Priština. Poslednja je ova Štavalj. Bili su tu i predstavnici Euleksa, i predstavnici porodica nestalih, i predstavnici zapadnih ambasada, i predstavnici Crvenog krsta. Svi su bili prisutni, sve je živo istraženo, ništa nije nađeno. 9 lokacija se još uvek... Ali jedna lokacija gde su ubijeni Srbi nije otvorena na... Mi smo imali 10 zahteva. 10 zahteva. A je nešto su prisutni? Jeste jedna, i to je lokacija Bunker, gde smo pronašli petočlanu porodicu Šutaković, gde su ubijeni otac, majka i troje maloletne dece, Aleksandar, Radoman i Đorđe. I porodica i dva člana porodice Petrović. Dakle, oni su tu ubijeni, to je dakle, lokacija Bunker kod Đakovice. Ima još 9 lokacija. To vam je Budisavci, Košare i tako dalje, Dojnice, znači 9 lokacija, ni jednu do dana današnjeg nisu istražili, niti imaju nameru. Niti imaju nameru. I zato oni neće da uđu s nama u dogovor oko dakle, nestalih lica. Ali, dakle, to po strani, jer mi kažemo to nije političko pitanje i to mora da se odmah rešava, jer je to humanitarno pitanje, porodice ne mogu da čekaju. Znači, tu pravda mora da bude zadovoljena i tako dalje. Mi počnemo sa tom temom zajednica srpskih opština, na njoj insistiramo, govorimo šta su važne tačke, tako dalje, s njimi neće da sedne za sto. Ali Petra, evo, dugo učestvuješ ovim razgovorom. 6-7 meseci, ja njega nisam video kako izgleda. Rekli, kao, nećemo mi da napravimo Republiku Srpsku državu u državi na Kosovu, pa onda kaže... A šta fali Republici Srpskoj? Nećemo mi ništa više od nevladine organizacije. Sad Kurti ne pristaje ni da zajednica Srpske opštine bude nevladina organizacija, a prema nekom sporazumu, ja sad ne znam da li je to prema tom statutu, bilo je predviđeno da zajednica srpskih opština ima administrativno ovlašćenje da bude vezana za potpredsjednika vlade u Prištini koji je Srbin. Sad mi ne znamo ko je pisao taj program rada zajednice srpske opštine. Je to neko pristao na to? Čekajte. Vi sad to što pričate, to je nešto o čemu ja ne znam. To nije deo sporazuma. To je bilo novina. Znate šta je to? Šta je to? To su pisale nekakve nevladine nemačke organizacije. Da se čovek prekrsti i levom i desnom rukom. Je to ništa nije zvanično. Pa čekajte, umesto oni da pozovu upravljački tim ljudi koji postoji na osnovu sporazuma, koji institucionalno funkcioniše, oni sazivaju nevladine organizacije, skupljaju se ko zna gde, sastavljaju nekakve statute, nacrte zajednice srpskih opština. To bukvalno kogod sedne može time da se bavi. Pa vidim, nešto su se bazirali na sporazumima iz 2015. godine. Ne može tako. Ne funkcioniše ljudi tako. Pa nismo mi šaka zobi da može kogod hoće tako da se bavi određenom temom. To je isto tako sad, na primjer, treba nešto da se radi, da se donese neki zakon. Evo, sad ćemo mi iz neke nevladine organizacije da sednemo, da to napišemo, da jednostavno donesemo. Zna se kako se to radi. Naš narod ima dostojanstvo. Upravo zbog tog dostojanstva oni su ovako reagovali. Napustili su i takozvanu vladu, i takozvani parlament, i lokalnu samoupravu, i gradonačelnici podneli ostavke, i odbornici podneli ostavke, i policajci napustili policiju. Juče videli ste njih
preko 300 i uveče ponovo su nosili i danas takođe ostavke. Sve su predali u regionalni direktorat. Predali su ostavke i policajci na administrativnim linijama. Jednostavno neće u tome da učestvuju. Neće u tome da učestvuju zarad zajednice srpskih opština. Oni su jednostavno sad od svega toga odustali. Žele da žive normalno. Znači, mi sada imamo na delu razgradnju briselskog dijaloga zbog Aljbina Kurtija i zbog njegove namere da nametne nekakve tablice. Pa to neće proći. I sada da vam kažem, pošto postavljaju pitanje šta će sad u tom vakumu da se radi, ko će evo, da obezbeđuje javni red i mir, ko će da sudi ugroženi i tako dalje. Tu je sada jasna odgovornost i UNMIK-a i Euleksa i KFOR-a. Jasno se zna da su oni u lancu odlučivanja i reagovanja. I to je po njihovom mandatu i kada je reč o KFOR-u i kada je reč o Euleksu, UNMIK-u, jer oni imaju svoje i pravosuđe. UNMIK je imao i svoju policiju. Sećate se UNMIK-ova policija, Euleksovi carinici, sudije Euleksa i tako dalje i tako dalje. Sve su to strukture koje su predviđene i koje treba da funkcionišu i koje treba da zažive i one da vrše dakle, potreban rad na severu Kosova i Metohije. To neće moći da rade Albanci, jer oni nemaju šta da rade na severu Kosova i Metohije. Ta vrsta tihe okupacije koju je osmislio Aljbin Kurti sa tim bazama i sa upadima ROS-u i sa svim tim stvarima i sa RKS tablicama, to im neće proći. To narod neće. Narod neće. Još jednu samo stvar još da kažem. Imajući u vidu sve ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji, činjenici da Kurti Srbe naziva kriminalcima, da kaže kako, ne znam, juče nije bilo niko na mitingu, da govori kako, eto, Srbi krše sve. I vidite, čudite se čudom kakvo tu retoriku i taj narativ preuzimaju i ovde neki u Beogradu. Neke, dakle, organizacije, pojedinci, kaže da je ovo prestava, delovi opozicije i tako dalje. Pa čekajte, kažu, šta sad zbog komada metala? Sad je komad metala. Da to znači, nije nazivate bitno, komad metala činjenica da hoće Kurti da uvede lažnu državu Kosovo na sever Kosova i Metohije. A tako bi rekli da je komad plastike za lične karte za koje smo se izborili i uspeli, zahvaljujući predsedniku Vučiću, da se i dalje izdaju i da i dalje važe srpske lične karte na Kosovu i Metohiji. Ne samo severno, nego južno od Ibra. To smo dogovorili. I nakon tog dogovora nama je stiglo obećanje i od Evropske unije i Sjedinjenih američkih država. Ništa, ne brinite, rešit ćemo pitanje tablica. Pa vidim kako su ga rešili. I kako su ga rešili. Petre, i to je sada reakcija našeg naroda. Evo. I onda ne mogu da verujem da sada oni koji su napadali predsednika Vučića, što su Srbi u tim institucijama, što oni sede u toj vladi, što nisu izašli, u parlamentu, što daju legitimitet Kurtiju, što ovo, što ono, a oni ne daju niti legitimitet Kurtiju, niti Prištini, nego su izabrani od svoga naroda, da iz tog i sistema izvuku za taj naš narod. A ti isti kažu, juče ovo je opasno, ugrožavamo. A sad kad su izašli, a što su sad izašli? A što se sad ugrožava bezbednost? A što ovo, što on? Pa ljudi, odlučite se šta hoćete. A ja znate šta oni hoće? Oni samo hoće da napadaju državu Srbiju kad im je najteže i da u trenucima kada je najteže predsjedniku Aleksandru Vučiću da jednostavno dosipaju so na ranu. I to je njihova politika, politika mržnje. Nemaju nikakvo rešenje, nikakvu ideju. Pa to se na kraju vidjelo i na onoj sednici Skupštine ovde u Beogradu o Kosovu i Metohiji, gde i oni i levo i oni desno nisu imali nikakav predlog. Ovi bi desno da ratuju, da idu u nekakvu reintegraciju, povratak suvereniteta ili ne znam kako čega. Kako ti razume? Ipak su to neki istoričari, neki dujma nekih lidera opozicijalnih stranaka. Ajte, molim vas, od tih dakle, političara koji se tamo... Čekaj, bili. Oni kažu da će oni da reintegrišu Kosovo u Srbiju, a onda će da počnu razgovore sa Albancima. A znate kako će to da urade? Ne znam. Evo ja ću to vam kažem. Nisam oni, uspio oni, da... Oni će to da urade tako što su prvo sve predali Prištini. Vuk Jerebić sad bi da integriše Kosovo i da se bori za Đakovicu i Kačanik pod uslovom da to može da uradi odavde. A i Tači i Kurti mu se zahvaljuju. Novine izlaze. Hvala Vuče. On je lepo doveo Euleks na Kosovo koji je ukinuo posle sve svoje nadležnosti i sve prepustio dakle Prištini. On je taj koji je zajedno i sa Tadićem i Đilasom
i ostalima napravio takozvanu granicu između Srba i Srba na Jarinju, uveo kosovske lične karte, uveo u sporazum postojanje RKS tablica, uveo carinu. On je taj koji je izmestio odbranu Kosova i Metohije. To je najteža stvar koja nam je učinjena, gotovo zločin je učinjen tu u srpskom narodu. Da smo izmestili odbranu Kosova i Metohije iz 2010. godine, borbe za Kosovo i Metohiju iz Ujedinjenih nacija 2010. na teren Evropske unije. Katastrofalno pitanje pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu. I kad ste sve lepo na tacni dali Prištini, sad bi on da vrši reintegraciju. Ne bi on stvarno se borio, niti bi on to istinski radio, nego sad pokušava da iskoristi ovu situaciju, pošto mu slabo ide s politikom, slabo mu ide sa rejtingom, pa da proba da dobije, misli, neki glas više na taj način. A ne zna ni gde je Đakovica, ni gde je Kačanik i ne znam šta. Hteo bi da ratuje, ali pod uslovom da ne ratuje on, nego to da radi neko drugi u njegovo ime. Dajte, te sulude politike nam je više preko glave. Preko glave. A ko će ovde da živi? Ko će ovde da povećava plate i penzije? Pa mislite da je to moguće? Mislite da bi ostale nemačke kompanije i sve druge kompanije da se to na taj način desi? Pa što ne kažete da hoćete otvoreno rat? Što ne kažete vi koji govorite o tome? Srbija kao oaza političke stabilnosti i uspela da napravi. Ali, evo, Petre, ti vodiš u ime Srbije razgovor i u Briselu i sa mnogim međunarodnim zvaničnim posrednicima i najmanje se mogu očekivati će tebi neko da zabrani ulazak. 10 puta su mi zabranili. To je bilo moje pitanje. Ja sam samo sačekala da izađete sa saopštenjem svega što se dešava ovih dana. Ja sam zaista čula da je, odnosno odavno znam da je vama zabranjen ulazak, a onda sam pitala da li postoji neko ko u vaše ime tamo, odnosno kao vaš zamenik, a onda sam shvatila da u stvari i postoji, ali da i taj čovek u stvari se plaši da izađe sa prostora Kosova i Metohije kako i njemu ne bi zabranili ulazak. Čekaj, mi imamo našeg oficira za vezu. Nešto ste pomešali. Niko se ništa ne plaši. Imam ja svoje pomoćnike i zamenike. Ne plaši se niko. Mi svi hoćemo da idemo na Kosovo i Metohiju i ne odustajemo od našeg naroda. Da vama ja sad objasnim o čemu se tu radi. Ajde. Dakle, ja kao glavni pregovarač, kao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, da bi obavljao svoj posao, moram da idem na Kosovo i Metohiju. Zato što mi kao Kancelarija imamo ogroman broj projekata. To je vaš posao uopšte. Znači, ja moram tamo da vidim kako napreduje kada gradimo 20 stanova. Moram da vidim kad završavamo Sunčanu dolinu, naselje za 1500 ljudi koje će biti velelepno. Da vidim kako gradimo puteve, kako obnavljamo bolnice, kako gradimo vrtiće, kako jednostavno pomažemo našem narodu. Da vidim, da čujem koji su problemi, da u direktnom kontaktu razgovaram s ljudima. To meni niko ne može da zabrani. I sporazumom o zvaničnim posetama, koji je, dakle, izdejstovan, ja imam pravo da po posebnoj proceduri koja je pojednostavljena, jer sam glavni pregovarač, da pošaljem samo najavu u roku od 24 sata, šaljem najavu preko oficira za vezu i meni ne treba nikakvo odobrenje. Da li vama treba odobrenje da uđete u vaš stan? Naravno da vam ne treba. Mi ne tražimo nikakvo odobrenje od Prištine, niti Priština treba meni da odgovori da ja imam pravo da uđem ili ne. A kako ti je zabranjeno? Ako što oni zloupotrebljavaju taj sporazum. A onda mi odgovore, kaže, poseta vam je zabranjena. Pa ja, i kad mi tako odgovore, uzmem pa odem i onda me vrate. Naravno, koliko puta na Jarinju i Brnjaku. Onda šta se dešava? To im je poseban specijalitet. Da mi mailove šalju noću. Negde oko 1 i 2. Tad nekako imaju najbolju inspiraciju. Oko 1, 2 noću u gluvo doba šalju mi mail. Jer gledajte, ja na primjer ako treba da sam u Kosovskoj Mitrovici u 9 ujutru, znači ja moram u 5 da krenem. A oni šalju... Ja u 1 i 2 moram da spavam da bi dakle se probudio u 5 da idem za Kosovsku Mitrovicu. I šta se dešava? Oni u 1, 2 pošalju mail. Ja ujutru kad ustanem i znači onako spreman sa torbama da krenem, oni kažu ne možeš da dođeš, zabranjena ti je poseta. Pa onda koliko puta ništa ne odgovore, a kad se ne odgovori ništa, to je znak da ja mogu da idem. Nije dozvol, ne treba oni meni da daju dozvolu, nego da mogu da jednostavno po sporazumu idem. A je mogu te zaustave iako... Zaustave me na prelazu na Jarinju i Brnjaku i kažu ne možeš dalje. Čekaj, to je slobodna njihova... Prođem našu kućicu sa našim policajcima, dođem do njihove i oni kažu, ajde sad se parkiraj sa strane,
i kaže sada ne možeš da ideš dalje, vrati se nazad, nemamo odobrenje iz Prištine i tako dalje i tako dalje. Evo. I onda sad, znate, ja mogu da uđem na Kosovo i Metohiju. Ne moram da vam objašnjavam. Tako? Ima alternativni znači, prava. Ja sad ne govorim o tome. Ja mogu da uđem na Kosovo i Metohiju. Kao odgovorna strana, da ne ugrozimo dijalog, ti predstavljaš mir i stabilnost i tako dalje, mi poštujemo i pokazujemo kako poštujemo sve procedure i sporazum. I onda šta se dešava? Dešava se posljednji put kad sam bio u Pasjanu, znači ja sam najavio da idem u Pasjane, tamo sam išao na crkvenu slavu, onda sam najavio da idem u Gornje Kuce, tamo išao sam na rezanje, trebao sam da idem na rezanje kolača i sutradan da budem u Leposaviću na proslavi Svete Petke. I sve crkveni događaj, verski. I oni meni kažu, poseta ti je odobrena. I dok sam ja bio u Pasjanu, oni šalju novi mail da sve ovo drugo mi je zabranjeno. Ja se onda vraćam. I da moraš da napustiš teritoriju. Vidite šta oni rade. On njih ništa živo ne interesuje. Ali evo, tvoj kolega, pregovarač sa kosovske strane, Bjetljimi, pošao je u Beograd. Da vam kažem, teško da mi je kolega... Jer da je kolega, pregovarao bi sa mnom u Briselu. Ja tog čoveka, ako sam tri puta u životu video ovako kako izgleda... On je i potpredsjednik vlade, šta je? Znači, teško, zato što kada vam je kolega, vi bi s njim pregovarali. On bi s vama pregovarao. Te čovek dođe, tamo napravi nekakve scene. Kao da se i Evropska unija njih plaši, znate? Oni kad kažu, neću ja sa Beogradom, ja ću ovome da pregovaram. I svi ovako stanu. Kada ih ne uvrede. Da. Da im ništa slučajno ne kažu, da im stanu na jednu vlas kose. Nas pritiskaju. Oni krenu u Beograd na jedan skup za ustaljena domak Beograda. To je mera reciprociteta za tvoje zaustavljanje. Ja to ne... Ko je to rekao da je mera reciprociteta? Pa tako je u javnosti doček. Nije tačno. Nije tačno. Naše... Nisu mogli da mu garantuju Beogradu. Naše bezbednostne su... Naše bezbednostne... Znači, mi smo njemu odobrili. Ono što je bilo do nas, on je tražio da dođe, da bude na konferenciji, poslao je najavu, mi smo njemu to odobrili. Za razliku od njih koji meni zabranjuju, mi smo pokazali kako se to radi, mi smo njemu odobrili da dođe u Beograd. Nakon toga, bezbednostne službe imali su svoju procenu, oni ljudi rade svoj posao, to nije moja nadležnost, doneli su takvu odluku. Takva odluka je apsolutno ispravna, jer žele da se jednostavno... Da mu se nešto desi u Beogradu. Nekome nešto desi, ne daj Bože, ili ne znam šta je već drugo u pitanju, moguće da nije stvar bila u tome. Možda su naše službe saznale da bi on pokušao da tamo izvuče zastavu, pa da napravi nekakvu provokaciju, pa da zloupotrebi svoje prisustvo, što ja, na primjer, nikad ne radim kad sam na Kosovu i Metohiji. O, znaš šta je tu sve bilo u pitanju? A kad se on vratio u Prištinu, on je dao izjavu da je ovaj famozni Macron-Šolcov plan, predsjednik Vučić je rekao da je Srbija odgovorila na taj plan, Kosovo odgovorilo, da je taj plan pro-srpski, da uvažava srpske interese, mi ga uopšte nismo razumeli čemu se radi. Ja o tom planu ne mogu da govorim. Onog trenutka kada predsjednik o tome bude govorio... A on je dao izjavu da je to pro-srpski. Mi se prosto držimo dakle, onoga što smo dakle, rekli. Svakako, predsjednik Aleksandar Vučić je poslao odgovor. Nemojte da sumnjate kakav je to odgovor. I nemojte da verujete šta govore u Prištini. I nemojte da mislite da nismo stali u odbranu naših interesa. Samo to mogu da vam kažem. Hvala, pratimo sve što se dešava.